Da malo... Ima li još dole? Ima li još dole? Ima ovdje ovo. Ono za 30 metara letiš, lomiš se, rođe, odjednom u kamaru zlata uletiš. Ja, tam zmija jedan, kraljevska kobra. Ono, ti staneš ovo šamarom 2-3 puta, to. Gledaj ovo ruku. Ovo je taj kamen što su pravili beton i tako to, ali... A? Nije odavdje. A ovo je značan. Znaš šta odnos raja? Dođu turisti, nakupe kamenje, upisuju nos. Sebi, jel? A ja. Ona što ima uspomen, jel? A ja. Što je čovjek na glavu? Što je kupu neću ono malo. Vjerat će ti kolat kupu. Što sam gledam šta je čovjek sam stvaran, njega poslije daje zlo. Sve ostalo, jel? Jel ovako sitni kamen ili? Nije ovako ovo sitni, jel? Ali znaš i sve tu jedan. Svjeća energija. Ja, ja. Baš da nisi to je kad se pratilo nešto. A vamo u širinu dalje nema ništa, jel? Samo vamo dalje po zemlji. Što vidim, ima kopa. I koliko se nagije ovo? Baš koliko se nagije, valjda kako zemlja rada. A ja. Pa pitaj Boga koliko još na noć ovako ima ljudi. Pitaj Boga. Vidimo šta? Da oni vidi koji su. Ništa lijep plaš počeo. More rakiju sve.